I nemoj puno sa njom pozdravljati, otićeš na blok. Pa jesi li puno koze sačuvao, šta ti ješ? Blokirat će te Silvana i gotovo. Neće mene. I naravno Janu, evo pozdravlja i Janu. Hvala. Ne, Silvana voli, ona je kod mene moderator. Ano, evo je treća. Joj, braći, pa nema ga ni s jednom trebom poigra što vi nećete pisat, evo je treća, evo je četvrta, evo je pet. Nema lepši noktiju, hvala, hvala. Ljudi, imamo 4 ruže, nemamo. Ljudi. Ima naš 146. Hajmo tapkati, dijelimo live. Tek smo se upalili, nismo se još zagrijali. Neka tetka lik mu selam. Znam, Mati, znam. Kako rješaje se Silvana, samo rješaje, sam blok, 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 tu oko moje, ba, samo blokira. Hvala, Ivane. Koliko imaš godina ti, ono, ja zaboravio? 24. 24. Da. Nemaš ni djece, jel? Nisam ni udata. Nisi ni udata. Kako bo ona nisi udata 24 godine? Nisam, boga mi nisam. Ja mislim da ti u mart punim 25. Pa nešto, čekam princa na belom konju, ali princ nije došao, belo konja imao. Kako naši pazarci govore to. Jer ime, hvala, brate. Pratimo ljudi sve giftere, znači. Nemoj se zajbavati. Da bude subina. Ja bit ću ako Bog, da nek smo mi živi i zdravi. Samo toliko. Hvala puno, Samire, hvala. Hvala. Kjeri me, hvala, brate. Pozdrav, ljudi. Oči, kunet. Ja mislim, ja sam mislila da si mlađa, nisam bogovni. U mart punim 25, 2000 to. Pa dobro, izgledaš mlađe i sta. Zuki, brate, hvala. I ja vidi slušalice, ja inače volim da slušam pesme na slušalice. Ivana, hvala ti, danas sam posebno lijep, pa eto išao sam malo da se onaj sredim u ridu. Nek Marta, ajde ako hoćeš još jedno poslijedi dalje. Pa da igramo ja i ti, šta fali? Pa dobro, ako možda ti igraš nekim jačim, kojeg Marta? E, 15. marta. 15. marta punim 25. ko bude. Hvala Silvana, hvala ti. Majda Lavica 93, kako si mi? Meni pozdrav, pozdrav. Tu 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 tu. Ja ljudi stavila u špare drvo, ono nije da zapušilo. Ja idim, oči me pecaju. Marko, brate, dobro, kako zapalim. Tako je, majdok. Lavice, pa dobro je, evo. Dobro, tek smo se upalili. Idemo, guramo. Tapkajmo, ljudi, ima vas 9-ero, 10-ero, koliko već. Šem se ode, šta mi pitaš, ja ne pitam nikog, nikog ništa znači ne pitam. Monika, nemoj se trošiti, Monika, ne trebaš se trošiti. Evo, brate, ako ti šta znači što te zapratim, eto ti follow. Ljudi, imamo li dve ruže? Nema. Monika, nemoj strošiti. Pozdrav, pozdrav. Šta ima u Novom Pazaru tamo? Nema ništa, živi ti, brate, hladno. Sad je baš umućno. Hvala ti velika. A nešto posebno, nema ništa. Zahladnilo, jel' le? Da, i ti kako. Oj, joj. I ovdje, boga mi ja onaj,
Pripremam drva i šporet, ovo imam. Jebeš ljubav, drva su drva, ba. Pa ja Silvana i kod vas od sutra nula, boga mi ja ujutru kontam da će biti minus 1-2 ovdje. Već je mjesec izašao, hladno baš. Ne znamo šta ćemo da se da je Jakovova sestra. Pazarska, vidiš na što gledaš. Brate moj, ako ti se ne sviđa što me gledaš na live, kako ja izgledam i šta radim, uđeš ovako, ne gledaš me, ali da ti olakšam da te ja blokiram i eto tako. Ajde. Tapkajmo ljudi. Tu se ti nekom ne sviđa osnovno, evo. Ne, nego govore kao druga osoba na kamer, ono, na slike, a druga osoba uživo. Ovako. Ah, se naš minuta staviš tu u šminke. To je noćnog posjetit, recimo, ti si ti i toba. Brate moj, Allah je takvu stvar i šta da radim i se ubijem. Nemoj se ubijat, ba lijepa si, pusti njih, ba ne znaju oni ništa. U Beću isto hladno. Uff. Vi ste okruženi tamo Alpama. Pa tako je Silvana, uvijek neka budala uđe, eto, nakisi, bakisi, znaš kako ide to. Mene su, brate, dva dana napala neki lažni profil, ja ne znam odakle to. Sve to dobro, mene napadaju vam porniči, šta god listom pornić mi izbaci, šta je ono u pičku maternu rekao? Jel tebi izlazilo? Nije. Na TikToku, vamo na TikToku svako treći video neki pornić. Šta je ono, rekao Bog te, ko je to dozvolio? Stjepan Knez, hvala. Semire, hvala. Hvala puno. Hvala ti. Merso, hvala Merso. Neki dan cura iz Hrvatske pričala o tome. Jo, zboga mi ba. Merso, južni vjetar, brate, pozdrav. Hvala. Svaki treći video neki porniš ba. Šta je ovo, rekao, pičku maternu ba. I nju izbacuju, eto vidiš. Jesi tranđara. Brate, aj subhanala, šta je ovo ljudi. Mogu se bahćem s vama svađati. Da ste mi više svađali ljudi. Se ja tu nerviram. Pa samo čitaj pozitivne komentare, Bona. Da. Koji je ovo omčo, ba? Omčo, brate, hvala. Aj, vidi, brata, došao mi omčo, ba. Hvala, Semire. Aj, omčo, brate, kakav si?